se trudi da ona tačka na sebi se vidi bude ispred njega. Ja sam tu tačku odavno prošao i sad se gledam unazad. Pa sam sve ove koncerte što se dešava nazvao sećanje. Jedno od sećanja je ovo što ću vam večera svirati. Zamislio sam da ću da sednem ovu našu lepu Tisu u čamac, pa tim čamcem da prođemo Tisom, Dunavom, Crno more, Sredozemno more, Gibraltar, Atlantik, pa Južna Amerika, pa Severna Amerika, pa Skandinavija, pa tamo opet Rusija, pa Mađarska, pa opet pa ti su sebi da se crna i bela sastave i da opet odavljaju prvi mnog. Thank you.